Veliki pozdrav iz Sombora. Danas smo se okupili da istrčimo 21 km od Sombora do Apatina i krećemo u pravcu Kupusine. Pozdrav! Pozdrav dragi naši trkači, maratonci i rekreativci iz našeg prelepog Sombora. Ovo je naš virtuelni maraton. Dogovorili smo se ove godine da bude virtuelno. Nadamo se da će to biti poslednji put. I zato vas čekamo i ovom prilikom pozivamo već sledeće godine u maju da nam se pridružite na našim lepim somborskim ulicama. A ovako sad sa nekog 7. kilometra, Arpade, napredujemo. Napredujemo i dobro nam došli. Dobro nam došli, Biljka. Dobro nam došli. Ilija. Dobro nam došli. Čekamo vas. Ćao. Stanite.